Francusko će dete biti, Francuz pravi, to je Božja volja, to je po naravi. S'il vous plaît. Hello. En Angles će u radosti pliva, što će Angles biti tu tome uživa. Pitaj malo Nemče šta će biti čujka, Nemac, bit ću Nemac i zato poštuj ga. Maleno Mađarče, Zarana se trudi da svome rodu služi, to poštuju na ljudi, Djare ide. Talijanče malo, Talijanstvo hiti, pa zar bi moglo druga šta god biti, la bella mia. Ja sam Srpče malo, mene srpstvo čeka, srbovaću Bože svoga celog veka. Dedovi su moji krv za srpstvo lili, to je ista krvca i u mojoj žili. Srpski ću da živim, srpski da se vladam i gotov sam uvek, zato i da stradam. To me uči otac, to me uči mati, to su moje puti, od Boga mi dati.